Parlamentarni izbori 2014. Parlamentarni izbori 2014. Dragi slušalci, dragi gledalci našeg portala, dobar dan, 12 časova i 6 minuta. Prvo suočavanje je završeno pre nekih 15 minuta. Ovde u našem studiju bili su Goran Petrović, Srpska napredna stranka, Milan Popović, Ujedinjeni regioni Srbije i Bojan Ilić, Srpska radikalna stranka. Drugo suočavanje, mi smo rekli da će ovim suočavanjima učestvovati predstavnici stranaka opštinskih odbora ili predsednici opštinskih odbora, kako to stranke odluče, a tamo 13. će se suočavati poslanički kandidati. Danas ovde u studiju su, ja ću onako kako su izvukli redne brojeve, pod rednim brojem 1 je gospodin Milivoje Matejić, Demokratska stranka Srbije. Dobar dan, gospodine Matejiću. Dobar dan. Gospodin Veljko Krstić, Demokratska stranka. Dobar dan. Dobar dan. I gospodin ili drug, kako on želi, jedno i drugo, Vidojko Panajotović, Socijalistička partija Srbije. Dobar dan. Dobar dan. Dobro, dakle, u prvom krugu, gospodine Matejiću, vi otvarate. Dakle, ide broj 1, broj 2 i broj 3, tako je prvi krug. Ono što je tema u ovom prvom krugu, političke stranke, doprinos razvoj opštine, doprinos radu lokalne vlasti i tako dalje. Izvolite. Pre svega da pozdravim vaše slušalce. I gledalce. I gledalce. Znači, tako je. Da, na portalu mogu da nas prate uživo do Australije ako žele. Pozdrav i sa naše strane. Da. Da se ne bi ponavljali. Što se tiče Demokratske stranke Srbije, ja mogu da kažem da smo mi kao stranka imali premijera u periodu od 2004. do 2008. godine i podsjetit ću vaše i naše slušalce šta je tada učinjeno. Ja ću da kažem da je u to vreme vraćen kompletan dug Međunarodnom monetarnom fondu, znači Srbija nije bila dužna ni jedan dinar Međunarodnom monetarnom fondu. Dve godine uzastopce je bio budžetski deficit. A sada je budžetski suficit, a sada je deficit otišao čak preko milijardu evra. Onda rast bruto nacionalnog dohotka je bio svake godine najmanje 6%. Jedne godine 6, druge godine 7 i treće godine 6%. Znači tri godine za stopce bruto nacionalni dohotak je rastao 6% godišnje u proseku. Plate su bile veće za 120 evra, a penzije za 100 evra. Od 80 do 100 evra su penzije bile veće. Potrošačka korpa tada je bila 22.000 dinara, a sada je 66.000 dinara. Znači, tri puta se povećali troškovi potrošačke korpe. Otvoreno je bilo tada 20.500 novih preduzeća. Nezaposlenost je bila samo 12%, podvlačim samo 12%. A sada je blizu 30, tačno 28,90. Državna politika je bila u interesu Srbije, a ne u interesu Brisela i Vašingtona. Tada je donešena i 2007. godine je donešena u Skupštini Srbije odluka, odnosno da jednostavno je Srbija vojno neutralna. To je bilo veliki potez, jer srpski vojnici nisu išli da ginu nigde po svetu, išli su naši lekari da u određenim, da pomažu vojne bolnice, znači što pomažu tamo gde se javile određene bolesti i tako dalje, u okviru Ujedinjenih nacija, ali naši vojnici nisu ginuli za račun Vašingtona, Brisela i okviru. Gospodine Matejiću, ja ću reagovati samo kada vreme istekne. Neću komentarisati da li se držite teme ili ne, to je vaš izbor. Dakle, dva minuta su istekla, imat ćete kasnije pravo na repliku, odnosno da nastavite ono što ste počeli. Veljko Krstić, opštinski odbor Demokratske stranke. Gospodine Krstiću, dobar dan sada zvanično. Dobar dan i svima u studiju i slušalcima i gledalicima koji prate ovaj program Plus Radija. Ja ću se držati na neki način onoga što su teme ovog sastanka, našeg suočavanja, ali pre nego što počnem, ja zaista, slušajući sve moguće lidere stranaka, njihove pratioce preko lokalnih, regionalnih i državnih medija, dolazim do zaključka da
svi toliko obećavaju da mi apsolutno gubimo potrebu za tim da 16. izađemo na izbor. Jer nezavisno od toga, ko će pobediti, svi će uraditi isto, svi se vrte oko istih tema, sa malim modalitetima, sa bilo, ja nisam čuo niti jedno iznenađenje, nešto što bi moglo da pokrene privredu dodatno, na konkretnim primjerima. Ja ću sada na početku ovoga reći o uticaju političkih stranaka i doprinos političkih stranaka razvoju lokalne samouprave i životu uopšte. On se ne ogleda samo u radu poslanika. Poslanici su samo jedan segment nečega što je dobro za lokalnu samoupravu, za grad u kome živite i treba se boriti da imamo što više poslanika. Međutim, pored poslanika, postoje državni sekretari u ministarstvima, postoje pomoćnici ministara. Postoje velika javna preduzeća u kojima se vrti mnogo novca, pa je dobro iz sredine kao što je Pirot, iz sredine kao što je Pirot, nezavisno od političke opcije, izboriti se za neko od tih mesta koja će omogućiti gradu da bude bliže tamo gde se odlučuje, odnosno gde se vrši distribucija novca u pravom smislu te reči. Postoje dva smera delovanja. Taj rad poslanika, koji može i treba da otvara vrata svakom privrednom subjektu iz Pirota, kada govorimo već o Pirotu, da bude na izvoru informacija i da onog momenta kada neko iz Pirota, a ja dolazim iz privrede kao što znate, ne znam gde ću i otići, na koja vrata da zakucam, da me uputi tamo gde je meni mutka. I tu ću vas prekinuti, dva minuta su istekla, upamtite gde ste stali, pa ćete nastaviti. Gospodin Vidojko Panajotović, Socijalistička partija Srbije. Vi ste član glavnog odbora, pomognite mi koje sve funkcije imate, tako da možda... Ja sam sekretar opštinskog odbora SPS-a Pirot, član glavnog izvršnog odbora glavnog odbora Socijalističke partije Srbije i poslaničke federacije Socijalističke partije Srbije. Evo, vi ćete doći na još jedno suočavanje kasnije. Ajmo sada... Ja bi se vratio na temu. Ipak mislim da su kolege malo... Dobro. Malo ono visoku politiku, republičku politiku, a nas interesuje opština Pirot i ovde gde živimo. Da. To bi trebalo. To su tema osnovne teme tako, za danas. Tema je kako utjecaj političkih stranaka, doprinos razvoja opštine, radu lokalne vlasti, to je tema. Usta ja pošvito ovde, ovo što ste najali. I smatram da svaka politička stranka, bilo u opoziciji ili vlasti, ima izuzetan veliki uticaj na radu opštinske vlasti. Prvo, imamo opoziciju i opoziciju. Opozicija radit će bolje ako ima dobru opoziciju. Normalno, znači to očito da bi lakše razumeli, ako je vlast takva da ima dobru opoziciju, ta opozicija će usmeravati vlast da radi još bolje. Ja sam odbornik već 24-25 godina, otprilike tako. Moram da kažem nešto za Ginisa, moj otac pa ja od 57. pa do 2014. sad sam bio na zadnjim izborima izabran za odbornika, ali dobro. Tako da imam dosta iskustva u radu lokalnog parlamenta i lično smatram da političke stranke svojim programom, svojim djelovanjem i iskustvu u radu parlamenta opštinskom doprinose do toga da lokalni parlament radi dobro. Mi smo imali tu sreću da smo od 2003. godine, evo 10. godine, pa na vama deo vlasti u opštini Pirot. Mislim da radimo svoj posao dobro. Socijalistička partija Srbije pokazala da je partija koja se vratila na političku scenu i da preko naših odbornika sprovodimo ono što Pirotjanci žele. Znači da bolje žive i da stvorimo ne uslove koje mi možemo po zakonu. Znate, ima neke stvari koje mi nemamo ingerencije. Naprimjer, mi imamo ingerencije na javnim preduzećima opštine Pirot, na onda ustanovom kulture, ali nemamo ne one druge republičke javne preduzeća, te mnogo zavisi život Pirotjana se ovde, ali trudit ćemo se da i preko naših poslanika utičemo na to. Znači, cilj nam je da se u Pirotu bolje živi, da ljudi to osete, a ne da samo živi u Beogradu, da pravimo neki bal na vodi, a šta ćemo vidjeti iz vodu, ne znam šta je. Znači, nama je cilj ovde da naša sela bolje žive, jer ako žive dobro ljudi na selu, živit će dobro ljudi u gradu. Ako ljudi žive dobro u gradu, živit će biti jaka Republika Srbije. Da. Gospodine Matejiću, ja sam vas razumeo da ste vi želili da kažete kakva je država bila, a samim tim da se i na lokalu možda bolje živjelo, pa očekujem da ćete da spustite temu na taj deo, to očekujem i od gospodina Krstića. Prvo je to. Izvolite. Bio moj cilj. Da. Ako
država Srbije nije bila dužna Međunarodnom monetarnom fondu i bila mnogo manje zadužena, onda je više para bilo za lokalnu samoupravu. Kada pogledate šta je sve tada urađeno u Pirotu, tu se vidi da je, ja ću, evo sad malo pre što je govorio moj prethodnik, kaže da su učinili dobro da se radi, da se lepo živi u Pirotu. Ja ću samo da ga podsjetim da u zadnje 10 godina, da je Pirot izgubio skoro 10.000 ljudi. Oni nisu otišli što im je dobro, nego otišli su da bi potražili na drugo mesto bolji život, jer ovde nemaju hleba. Ja se sećam ranije, kada se u Pirotu je bilo mnogo zapošljenih, bilo je preko 20.000, kad je u dva sata su ljudi pušteni s posla, da kada završavaju posao, majke su deci govorili, nemojte da izlazite između 1:45 i pola 3, ne možete ulicu da prođete od radnika, od bicikala, od kola, od svega toga. Sada pođite u 14, od 14 do 16 časova, vidjet ćete da, tako reći, nema nikakvih promjena, jer vrlo malo je zapošljenih ljudi u Pirotu. Što znači, lokalna samouprava koja je na vlasti, nažalost, svih ovih godina, nije učinila ništa da bi se stvorili uslovi da se poboljša život građana. Ovo što sam ja rekao, da je, nismo bili dužni Međunarodnom fondu, znači više je para išlo u opštinama, onda sam rekao da nije bilo budžetskog deficita, bilo je budžetskog suficita. Znači, opet su pare dolazile u opštini, moglo je da se radi. To je odmah, ako je bilo povećanje bruto nacionalnog dohotka 6%, znači, stvaranje, nova vrednost je stvarana i to se priliva u opštinama gde su mogli ljudi da rade. Evo, ja ću da vam navedem da je Dinkić, koji je, da kažemo, politički naš ljudi protivnik, i on kaže da je najbolje radio u vladi Koštunice. Znao se red i znalo se domaćinsko poslovanje. Čuvao se svaki dinar. Da. Gospodine Krstiću, Sića... Ja ću zaista... Svako pošto, ima dva minuta. Pošto dolazim iz privrede, morat ću odmah da reagujem na ovo da u Pirotu nema otvorenih radnih mesta. Mislim da je Pirot jedan od retkih gradova. Ja se sjećam i tih dana kada je bilo 20.000 radnika u Pirotu. Naravno, sjećamo se ja i vi. Međutim, mogu da kažem da postojanje Tigar Tiresa, postojanje ADA Tigar i postojanje 1. maja iz Pirota je retko mesto u Srbiji gde ima na tri mesta zaposleno toliko ljudi. 2000 u Tigar Tiresu ili 2500, 2000 u Tigru AD i 1350 u 1. maju, to je jedna dobra osnova, jer ne može niti jedan grad da sebe razvija i da, i ako nema te velike gigante. Veliki giganti stvaraju prostore za otvaranje novih radnih mesta kod malih i srednjih preduzeća, koja će raditi za potrebe tih giganata. Tako da sam hteo da napravim tu digresiju vezano za Pirot kao grad. Za razliku od Pirota, Niš nema niti jednu radnu organizaciju koja je sa više od 1000 ljudi zaposlenih ljudi. Tako da, da je to. Imaćete, nema digresija sa najboljim namerama, jer ja mislim da sa gigantima kao što su Tigar 1. maj i Tigar Tires, Pirot ima veliku šansu da u vremenu koje dolazi postane mesto dobrog življenja. Naravno, to zavisi u velikoj meri od menadžmenta koji vodi. Sva tri giganta jeste mišljenje neka druga priča, priča koja ima svoje korene, koja je toliko jaka da o njoj ne treba pričati. Ali treba dati šansu 1. maju u kome sam ja i Tigru AD-u, spasiti ga iz problema u kojima je sada. Kada je reč o lokalnoj samoupravi, i šta je bitno, šta političke stranke moraju i mogu da urade? Političke stranke moraju ljudima koji rade, koji su odbornici u lokalnom parlamentu, da budu, centrale stranaka moraju da upućuju ka njima poruke da se vrši kontrola onih koji vladaju. Znači, vladajuća većina mora da bude stalno pod kontrolom. Ne može da se desi da u Pirotu nema kriminala, da nema korupcije, da nema droge. Zaista, to su teme koje niko ne pominje sada. Ja sam slušao i prethodne sagovornike. To nisu dotakli. A to sve nas dotiče u našim minutirnim sredinama u porodici. Dva minuta su istekla za repliku. Imaćete vremena tokom razgovora da replicirate ponovo. Gospodin Panajotović, vi ste malo reagovali dok su prethodnici pričali. Ima malo nelogičnosti. Gospodin je malo pre rekao da je u doba vlada Vojislava Koštunice bilo suficita u dva mandata budžetskog suficita.
A onda je posle rekao da u Pirotu nestalo 10.000 ljudi. Otišli odavde i verovatno su otišli se vrate. Zbog čega je to tako, verovatno je to pitanje za Republičku skupštinu, znači za Republičku organu. Ja ponovno ponavljam, opština Pirot, ja sam pobednik predsjednika opštine za lokalnu samoupravu i saradnju sa državnim organima, ima ingerencije samo na svojim javnim preduzećima. Mi u javnim preduzećima nemamo viška radnika, nemamo ni manjka, znači zapošljavamo ni koliko smemo i možemo, kako su nam rečeno, kako nam je rečeno. A sve ostalo je posao, znači ovih iz Ministarstva privrede, Ministarstva financije, to su najznačajnije ministarstva u jednoj vladi Republike Srbije i bilo koje vlade u svijetu, oni su dužni da poboljšaju tu situaciju, da upošljavaju radnike. Slažem se sa gospodinom Krcićem što je rekao da u Pirotu imamo na tri mjesta toliko ljudi da je malte ne u celoj Srbiji nema toliko. I to je istina. I drago mi je da je tako, ja bih volao da u Pirotu dođe još jedan Michelin ili slična firma, da primi još jedan 500-600 radnika, to je bilo bogatstvo za naš grad. I ovo je bogatstvo, a ovo bi bilo pa super. I drugo da kažem, posao je lokalnog parlamenta, gospodinu Krstiću, malo ovako ne zameri, posao opozicije je da kontroliše vlast, malo pre sam rekao. Ako opozicija dobro radi svoj posao, vlast će bolje funkcionisati. I ja bih volio da uvek kad budem u vlasti da imam dobru opoziciju, da me usmerava da radim bolje. To ti isto kao u firmi, ako stalno imaš inspekcije, dolaze i usmeravaju te da radiš kako treba, posao ide ono kako treba. Mislim da je to poenta toga. Poenta toga da mi, da li bili vlast ili opozicija, moramo da mislimo jedan, cilj mora da nam bude Pirot. I svi da doprinesemo tome da Pirota, ljudi u Pirotu bolje žive. I za nas su neki glasali, neki su glasali za vas. I to je normalno i tako treba da bude. Svako ima pravo da glasa, smatra da treba glasa. Ali kad je cilj, posle izbora je da bude Pirot, da svi ljudi zajedno bolje žive u Pirotu. Zaokružujem ovu temu, imat ćete priliku kad krenu. Ne, treba reći, recimo, evo izvolite, evo mi. Možda. Ajde, sasvim kratko. Da, kada je o vlasti reč, o lokalnoj vlasti, ona jeste sklop više stranaka i logično je da ona sama sebe kontroliše. Svaka stranka kontroliše onu drugu. A opozicija, naravno po logici stvari, to je, mislim, opšte poznata stvar da će napadati vlast koja jeste i tu nema. Ona je ne može kontrolisati u toj meri ukoliko mogu sama vlast sebe da kontroliše zato što je konglomerat više opcije. Ajde, evo. Ovo sam samo hteo da kažem to što kažem. Nije pravilo, ali ću vam dozvoliti po 15-20 sekundi. Što se tiče Tigra Tajersa i Tigar AD, ja sam počeo da radim i radio sam 15 godina u tadašnjem Tigru. I moj magisterski rad je bio izvoz na zapadnom tržištu gumena obuće i faktički sada to što sam ja nekad uradio i danas je to 80% proizvodnje obuće Tigar. I oni su me pre 9 meseci vratili da pomognem stabilizaciji ovog. Ali da kažem, mi moramo da se zahvalimo ljudima kao što je Radmilo Marinković, kao što je Mića Đorđević, koji su imali viziju ne 5 godina, imali su viziju 30 godina napred, oni su školovali i školovali su preko 1000 ljudi sa fakultetom. Koji su, od tih 1000 ljudi, ako uzmite 2 do 3% koji su genijalci, koji vide, imaju viziju 5, 10, 20 godina, onda su mogli da se odatle vrši izbor kadrova prirodnom selekcijom i da stvaraju firme koje mogu da prežive bilo koji deo. Morat ću da vas prekinem, svako će imati svoje vreme i pokušajte da u okviru tog vremena govorite, s obzirom na to da ipak moramo poštujemo određeni red. Vaši. Tako je bilo i malo čas. Prva tema je završena. Parlamentarni izbori 2014. Parlamentarni izbori 2014. E sad, ova druga tema je upravo sprega jednog i drugog, lokal i centrale gore. Suština je da Pirotu i Piroćancima bude bolje i osnovni moto ovog razgovora je upravo to. Za nekoliko dana će doći poslanički kandidati, oni će imati temu Pirot, Srbija, svet. Vi imate temu Pirot, Srbija. Dakle, da se krećemo u tim relacijama i samo, dakle, koliko se glas lokalnih odbora čuje u centrali i u kojoj meri može da pomogne da se u Pirotu živi bolje. Broj 2. Gospodin Krstić, vi prvi elaborirate. Glas lokalnih odbora se čuje u onoj meri koliko je taj lokalni odbor jak. U kreativnom smislu da bude zastupljen sa ljudima koji su stručni u najrazličitijim vrstama poslova. Ako imamo jedan takav opštinski odbor, onda njemu je mnogo lakše da komunicira sa centralom. On lakše prolazi kod centrale zato što dolazi sa gotovim dokumentima koji mogu da
nađu svoje mesto pod suncem ako se recimo na republičkom nivou nalazi neko na vlasti iz stranke u kojoj recimo ja pripadam. Ako je lokalni odbor nedovoljno jak, on ne može da prati ni lokalne događaje, a ponajmanje da može da se bavi nekakvim kreativnim radom u smislu predloga, osmišljenih predloga, programa koji će naći svoje mesto pod suncem u Beogradu. Jer i početak i kraj svih naših priča i u politici i u ekonomiji i u ovom trenutku vezan za Beograd. Zašto? Danas je u Srbiji, to moram da ponovim, ja sam to ponovio mnogo puta do sada, ali sada ću reći, privilegija je imati radno mesto. Znači, to u vremenu kada sam ja studirao, to nije bilo tako. I kada sam ja studirao, bilo je neko drugo vreme u jednom kreativnom smislu. Kako? Ja koji sam studirao u Beogradu, mogao sam da biram. Da li ću tražiti svoje mesto pod suncem u Beogradu ili ću se vratiti u Pirot, jer ima šanse i u Pirotu. Tada je postojala šansa i u Pirotu. Danas, svi oni koji studiraju negde van Pirota, oni nalaze svoju šansu ili u gradu u kome studiraju ili žele da odu preko. Znači, mesta za povratak mladih u sredinama koje su male nema. Zato je politika tu da na neki način iz ovih prostora koji su mali šalje poruke ka Beogradu i da ne bude Beograd jedino mesto gde se odlučuje, nego da ono što stigne iz Pirota da Beograd samo prihvati. Ja se zalažem za to u opštinskoj organizaciji DS-a u Pirotu da imamo takvu komunikaciju. Tako sam se zalagao i oko izbora kandidata za poslanike. Nisam želao da DS ima poslaničko i u Pirotu ima poslaničko mesto tamo na kraju liste, nego da bude respektibilno mesto. To nismo dobili, zato i nemamo pravo kandidata. Gospodine Panajotoviću, vi ste sada. Samo. Pa znate šta, ja se jedan dan slažem sa kolegom Krstićem. Veliki značaj imati pristupa centralne stranke. Ja na našu sreću i na sreću građana opštine Pirot, mislim da je tako, i sreću Socijalističke partije Srbije, mi imamo dobar odbor ovde u Pirotu, imamo otvorena vrata stalno u centralne stranke. Imao sam izuzetno dobru saradnju sa svim resornim ministarstvima i svim resornim ministrima koji su predstavili Socijalističke partije Srbije, čak i s drugim ministrima, jer u svakom ministarstvu smo imali nekog državnog sekretara, kao što malo pre rekao gospodin Krstić, imali smo pomoćnika ministra i mislim da se to vidi u ovom radu. Ne bih želao sada da nabrajam sve ono što pare koji su stigle za Republiku, ali reći ću nešto. Mi smo napravili, zahvaljujući ministru Petru Škundriću, jednu energanu u Pirotu koja je vrednost 3,5 milijuna eura. To su republičke pare koje mnogo znači za Pirot i za Pirotjance. Veliki broj putnih pravaca smo uradili, asfaltiranje asfalta, zahvaljujući ministru Mrkonjiću. Što se tiče ministarstva zdravlja, čim smo došli, kada je naša ministarka ogromna sredstva smo dobili ovdje u bolnici, i dobit ćemo po njenom uvećanju još. I mislim da stvarno smo puno uradili to za Pirot. Voleo bih da i ostale stranke koje imaju mogućnosti, koje imaju ministre, koji su u vlasti, u vladi, da i oni malo svojim delovanjem doprinesu da i Pirot da se vidi. Malo pre sam rekao, cilj nam je svih, tako treba da bude, da ovaj grad, da ne bude selo, da ne bude grad. Uspeli smo, nisam malo preko ministarstva prosvete, da otvorimo i ovo odeljenje ekonomskog fakulteta koji bi trebalo sada zaživi ovdje u Pirotu. Cilj nam je da otvorimo i poljoprivredni fakultet, jer smatramo da imamo staru planinu. Imamo bogatstvo koje tu nema, imamo uslova sve moguće uslova, imamo mlekarsku školu, imamo internat. To je cilj opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije ovdje u Pirotu, da mi preko naših ministara uspemo da delujemo na da se bolje živi ovdje u Pirotu. Gospodine Matoviću, dakle, da pokušamo da dotičemo lokal i centralu. Što se tiče Demokratske stranke Srbije, mi imamo jako dobru saradnju i da vam kažem da je Demokratska stranka Srbije, nažalost, jedina stranka u Srbiji koja ima izrađeni program rada. Još 2008. godine mi smo napravili jednu studiju koja kaže izlazak Srbije iz krize. Kada smo mi pričali da nailazi svetska kriza, svi se smejali. Čak u Medija centru smo održavali i imali smo prezentaciju te knjige, gde je obuhvaćeno 27 gradova Srbije. Šta sve treba svaki grad da uradi da bi se Srbija, da je faktički ne bi dozvolili da je savlada svetska kriza. Ja sam malo pre rekao da je bilo 6, 7, 6% godišnje povećanje bruto nacionalnog dohotka.
sa svetskom krizom mi smo trebali da siđemo najviše do 3. Ispod 3 se ne bi se lazilo u povećanje bruto nacionalnog dohotka, a ne kao kad je došla Tadićeva vlada na vlasti, da se siđe dole minus 5. Znači, mi imamo vrlo lepu, dobru saradnju sa centralom, sarađujemo i sada ponovo radimo, znači, uključujemo se ljudi iz svake opštine u izradi tih elaborata, šta sve treba raditi po gradovima. Ako vam kažem da je jedna za Tigar vrlo bitna stvar, u vreme Koštunice vlade ja ću da podsjetim da je 5% budžeta bilo odvajano za poljoprivredu, a poslije to sve svelo na 2%. Znači, samim tim što bi se bilo kad dođe Demokratska stranka Srbije u vlasti, da opet bude najmanje 5% budžeta za poljoprivredu, tu se odmah, ono što mi ekonomisti kažemo, imamo određene prednosti, a što narodski rečeno se kaže da je to od Boga dato, to što ima Pirot uslove za razvoj stočarstva, to nema niko u Srbiji. Tu ćete stati, 2 minuta su istekla, replika gospodine Krstiću. Ili nastavite elaboraciju. Hoću da dodam. Znači, Demokratska stranka je uvek imala dobru saradnju sa lokalnom samoupravom. To se je odrazilo na kraju krajeva i kada je reč o industriji odličja Primak Pirotu, gde sam ja radio i koji sam vodio. Zahvaljujući toj dobroj saradnji i razumevanje lokalne samouprave, odnosno URS-a, ja moram to da kažem, i dobrih odnosa između u periodu koji je tada bio, to je bilo pre izbora 2012. godine, mi smo uspjeli da 1. maj vratimo fabrika koja je radila sa 300 do 400 radnika, vratili smo na posao 1500 radnika uz pomoć subvencija koje smo dobili, a i zbog i sa formiranjem novog menadžmenta koji je jednostavno počeo da se ponaša tržišno. Tako da su to stvari za koje ću se ja uvijek zalagati. I uvijek će Demokratska stajati i za projekata koji, kada se govori o investicijama. U tom smislu, Demokratska stranka se i zalaže za nekakve 20 regionalnih centara koji će biti podržani, a ja se nadam da ćemo se mi izboriti u periodu koji je pred nama, da jedan od tih centara bude i Pirot, jer on to zaslužuje i po svojoj veličini, i kao sam grad, i kao opština, a zaslužuje i na osnovu onih entiteta koje u Pirotu ima, već sam govorio o Promaju, Tigu i Mišlenu. Tako da je sve moje misli i su na neki način praktične, vezane za ekonomiju. Ja sam godinama u privredi, iako sam po vokaciji političar. Ja jednostavno se sada zalažem i za mene ne postoji stranka koja je u ovoj kampanji rekla da nešto neće uraditi po pitanju povećanja broja radnika. Možemo mi da pričamo bilo šta. Unazad 15 godina broj radnika u Srbiji se smanjivao. I danas je na najnižem mogućem nivou. To treba ponavljati 1000 puta. I svaka priča o tome da će neko zaposliti, neka kaže dan posle kad je zaposlio i koliko je zaposlio. U Pirotu je zaposleno, otišlo 1000 radnika iz Pirota iz 1. maja, zaposleno novih 800. Ja se nadam da će 2700 radnika Tigra ostati na svojim radnim mjestima i neće to biti neka prazna priča, ovo što vi danas radite. Gospodine Ponatoviću, pa dobro, ja samo da dodam. Pa znate šta, ova replika, ovo je tema koja je sad malo škakljiva. Samo da dodam da kao dokaz da mi imamo dobru saradnju sa našim rukovodstvom partije Socijalističke partije Srbije, sam je poseta naš i premijer je više puta bio ovde u Pirotu. Vi je gost Socijalističke partije Srbije, opštine Pirot. Svi ministri Socijalističke partije Srbije su dolazili u Pirot nam u posetu, poseti lokalne vlasti, gde smo deo vlasti. Znači da mi stvarno imamo dobru saradnju i imat ćemo i dalje. Jer ja ne vidim drugo ko može da pobedi na ovim izborima Socijalističke partije Srbije sad. Gospodin Matić, samo da lociram. Vi ste u opoziciji, time je otežana možda taj uticaj i lokala i centrale na događaj. Eto, da ime vam dajem šlagvord za dalje. Evo vam kažem, ja moram da pohvalim predstavnika Pokreta socijalista Dragana Todorovića. To se ne zna, ali on je mnogo učinio za Tigar AD, jer je veliki deo svog vremena posvetio da bi prezentirao probleme kojim je Tigar i povukao sve svoje poznanstvo i mogućnosti u Skupštini Srbije. Ja sam bio tamo barem 5-6 puta njegovim posjedovanjem, da se setim sa ljudima, da bismo i našeg novog direktora više puta je odveo kod ljudi koji će da učine sve da bi Tigar AD izašao iz ove krize, što znači svaki čovek, posebno kad je Piroćanac odavde koji je iz Niko, ako ima dobru volju, on može da učini. Mi ne treba da gledamo to, ovaj je iz ove stranke, ona iz one stranke.
Nama svima je majka Srbija, nama svima je Pirot kolevka, odakle smo mi. Ako tako gledamo, da budemo svoji na svome, da dignemo i Pirot, a kad dižemo Pirot, dižemo i Srbiju, mi postajemo jaka sredina, postajemo jaka Srbija i mi možemo da se izborimo sa svim ovim pritiscima koji se vrše na nas. A ovo što je malo pre rekao gospodin iz Demokratske stranke, da 15 godine se ne zapošljaju se ljudi, ja vas podsjećam da je u vreme Koštunice vlade bilo svega 12% nezapošljenih, samo 12%, a sada je već ta cifra negde oko 30%. Što govori da je od ovih 8 godina, da je mnogo, od 12 do 30%, to je 18%, je povećana nezaposlenost. Ja tu kažem, tu mi moramo da damo doprinos u Pirotu, da se stvori ambijent, da dođe do zapošljavanja ljudi. I kako? Lepo rekao kolega, da ovi naši jaki industrijski centri mogu da budu deo gde će ljudi da se zapošljavaju. Ovo sada kad 700 ljudi koji počnu da rade u Tigru Tires, to će 700 plata da bude. Znači, to će da bude jedan točak za majac koji će da se okrene, jer oni, ti ljudi će da kupuju i na pijaci, kupovaće i u prodavnici 1. maja, kupovaće i u Tigru lopte, opanke i tako dalje. Znači, jedan zamajac koji će da kreće. Istekle su dva minuta. Ja ću samo da vas podsjetim, vi predstavljate stranke, pa pokušate da govorite u ime vaših stranaka. Džingl, idemo na sledeću temu. Parlamentarni izbori 2014. Parlamentarni izbori 2014. Nastavljamo dalje, evo još konkretnijeg pitanja. Vi ćete, gospodine Panajotović, prvi da elaborirate. Kako je program vaše političke organizacije za razvoj opštine Pirot? Pa znate šta, moja politička partija ima jedinstven problem. Znači, imamo problem na celu Srbiju. Mi se tu uklapamo i to nije sporno. Znači šta je, u problem naš, moje partije piše da je, mi se borimo za socijalnu pravdu. To tiče se i nas u opštine Pirot. Znači, pravo na rad. Ustavom je rečeno da svaki čovjek ima pravo da radi. Međutim, situacija je takva da u Pirotu ima dosta ljudi koji ne rade. Verovatno je 7-8 milijeda i 9. 7 hiljada i nešto. Zvanično je 7502, ali nezvanično je malo više. Dobro. Nažalost, oni ljudi preko 50 godine, oni se ne prijavljaju više na biro. Jednostavno, ne znam zbog čega, ali jednostavno tako je. Verovatno, u mom programu piše da je... Borimo se da svako ima pravo da se školuje, svako ima pravo da se leči, svako ima pravo da živi od svoga rada. Znači da je to jasno kao dan. Što se tiče Pirot, Pirot ima, malo pre smo dotakli jednu temu, imamo staru planinu, jednu svetsku lepoticu, koja je neiskorišćena. Tada su bile nekad 250-300 hiljada ovaca, 69. godine, 68. Sada, nažalost, u Pirotskoj opštini imamo 17 hiljada ovaca i to najviše imamo u selu Krupac, Pirotsko naselje kod nas ovde. Što je katastrofa za našu opštinu. Imamo u srcu Stare Planine, imamo Zavojsko jezero, dugačko je 17 km, gde mogu 2 miliona ljudi da piju vodu iz tog jezera i mi ne znamo šta ćemo s njima. I tu moramo da sednemo, da se dogovorimo da želimo to bude za pijaću vodu, da želimo da pravimo turizam gore na Staroj Planini, koristiti jezero, da li želimo da pravimo električnu energiju ili struju. Međutim, do sada to mi, nažalost, zahvaljujući verovatno i našim poslanicima, kao što rekao, mi smo uspeli da to realizujemo. Jer je država stavila ruku na Staru Planinu, proglašujući za park prirode prve kategorije. Drugo, cilj nam je i naša kampanja sad u izborima je, kaže, plata. Meni je drago kad čujem da će biti 500, 600, 700 radnika u Tigra Tajesu. Drago mi je da Tigra rade opstane i treba da opstane, jer to je velika stvar za Pirotu. Siđu 700 porodica u pitanju. Drago mi je da 1. maj Komure radi, treba da poboljša projekat da bi ljudi primili što veći dohodak. Drago mi je što je sad Bugarin ovaj došao kod vas da kupuje hale i drago mi je da će on sad uposle do 50, pa dira, koliko ja znam, do 300 radnika. I to je ona stvar, ali to je malo, s obzirom na broj nezapošljenih koji imamo. I? Mi moramo, da završim samo rečenicu, mi moramo preko naše centrala partija da tražimo da nam u Pirotu dovedu, kao što su doveli Gorenje u Zaječar, da dovedu neku fabriku ovde kod nas u Pirot, da bi posledno 500 do 1000 radnika i na taj način rešimo našu nezaposlenost. Tad će Pirot biti jak. Gospodine Matoviću, vi ste sada, ovo je tema, kako je program vaše političke organizacije kad je pitaju razvoj opštine? Demokratska stranka Srbije ima ciljeve razvoja i Srbije, a posebno gde se uklapa Pirot. Posebno za Pirot i ja ću da... E, to nam dajte.
doći će gospodin Popović, Nenad, kad se završi ova izborna stvar, da prezentuje šta to Demokratska stranka Srbije je isplanirala, ako, a nadam se da ćemo da dođemo u vlasti, šta da se radi u Pirotu da bi Pirot bio mnogo jači. Nećemo, čekamo njega, resim. Tako je, poljoprivreda. Malo pre sam rekao da je komparativna prednost, to ekonomisti kažu komparativna, to što imamo mi, a nemaju drugi, a narodski rečeno što je Bog dao Pirotu, a nije drugima dao. Naše podneblje je idealno za razvoj stočarstva. Ako gledamo razvoj stočarstva, znači da se motivišu ljudi kako? Pa preko ekonomskih motiva da mogu da zarade. Kad vi razvijete stočarstvo, vi sa time možete da razvijete prerađevačku industriju, znači proizvodnja sira, krčkavalja, čokolade i tako dalje, konditorske industrije. Kad imate dovoljno vune, vi možete da razvijete i prerađivačku za vunu, znači da imate određen i za kožarsku industriju i razvoj vune, tu je prvi maj koji bi mogao da koristi tu vunu. Znači, jedno za drugim se razvija, to što se tiče poljoprivreda. Elektroprivreda, vi znate da ovde kod nas ima mogućnost pravljenja velikog broja, preko 50 mini elektrana koje mogu da se urade. Ako svaka mini elektrana, na primjer, zaposli po 24 čoveka, to je odmah 200 ljudi koji rade, a imate obnovljivu energiju i imate energiju koja ne zagađuje prirodnu sredinu. Infrastrukturu, evo sada, pored ovog autoputa koji ide, doći će tu, sa Rusima je potpisano da se, da Rusi daju kredit za razvoj, odnosno novu železnice. Kada se bude radila železnica, to je kroz, mora da prođe kroz Pirot, tako ide recimo Sofija, Beograd, dalje. Znači, infrastruktura, pa iskoristit ću sada i školstvo, da kažem, faktički školstvo je vrlo bitno. Pirot je uvek davao jake stručnjake. I to će vas prekinuti, imate još 2 minuta replike, pa ćete nastaviti, upamtite gde ste stali. Gospodine Krstiću, vi. Demokratska stranka je pokazala šta može u privredi. Imam 2 primjera. Jedan je PKB kombinat u Beogradu koji je pokazao da jedno državno preduzeće može da bude uspešno i da bude profitabilno. Isti slučaj sa 1. majem iz Pirota, na čijem čelu sam ja stajao i kao član Demokratske stranke, i mi smo uspeli da pokažemo da i u tekstilu može državno preduzeće da bude bolje nego bilo koje privatno. Tako da ćemo mi i dalje kao Demokratska stranka ovde na lokalu se zalagati da se sačuvaju radna mesta koja su već otvorena i da se stvaraju uslovi koliko je to moguće, zaista velikim pritiskom koji možemo i preko centrale u Beogradu, ali i ovde na lokalu da se borimo. Imamo dobru saradnju u tom smislu sa SPS-om i sa URS-om, tako da tu nema priče u tom odnosu. Drugo, mi ćemo se zalagati, postoje neki prioriteti stranke na nivou Republike. Znači, zalagaćemo se za besplatnu primarnu zdravstvenu zaštitu. Ona će proći, doći će u proceduru i da li će biti, to ona zavisi od inputa koji dolaze iz sredina kao što je Pirotska. Onda, podržat ćemo u svakom slučaju svaku vrstu aktivnosti u poljoprivredi. Zašto? Ja sam u razgovoru sa nekim malim proizvođačima u Pirotu, jer to su ipak mali proizvođači u Pirotu. Svako od njih je meni rekao, oni nemaju parcele ne znam kolike, ali ujedinjeno na više mesta, kažu, onaj ko kaže da nema koristi od posla u poljoprivredi, taj laže. Tako da ćemo se založiti i zalagati i naši ljudi koji su u lokalnoj samoupravi, u lokalnom parlamentu, da se obezbede podsticaj za poljoprivredu u svakom slučaju. Tu bi još moglo da, što bi moglo biti interesantno, ono što je važno na nivou stranke, to je da do sada nije bio jednak tretman kada je reč o investitorima iz zemlje i inostranstva. Ovog puta ja mislim da treba opet da se to polazi iz opštinskih sredina, da se imputira to stalno i da se stalno govori da zaista neki lokalni uspešni privrednici, da se njima omogući da to mogu uraditi isto toliko dobro kao što može eventualno neki investitor, koji je pitanje kakvog je profila, i jer čini se da jedna trećina privatizacija nije uspjela. Imaćete još 2 minuta replike, gospodine Poneotoviću. Vremena malo pre da se bavim selo pitanju, da znate šta je, da imamo i plan razvoja sela Piratskim opštinama, i taj plan postoji od stvaranja Socijalističke partije Srbije i do danas se nije promenilo. Nažalost, naša sela stare, i ako kažem da je prosek tu oko 70 godina, ne možemo i očekujemo da se poljoprivreda razvije na taj način. Jedina šansa za razvoj stočarstva na Staroj planini jesu velike farme.
da li će biti ovaca, koza, nije bitno, ali to su u pitanju farma 10-15 hiljada, 20 hiljada ovaca, gde bi ljudi dolazili gore kao na radno mesto ovdje, jer ne možemo da vratimo više nikog nazad. Teško možemo da vratimo nekog mladog čovjeka koji živi, koji je rođen ovdje u gradu i sad kaže bi idio u selo. Pa šta bi radio tamo? Država ne daje postice, ne daje garancije, to mora da radi, garancije za cena, za otkupnu cenu, za otkupnu cenu mleka, mesa i sve ono ostalo. Ako to ne, nema ništa, ništa nećemo postići, ali to ne možemo mi da se stiči lokala. To je stvar Republike i stvar je sredstava koliko oni odvaju. Malo pre kolega Matejić je rekao da je nekada bilo 5%, sada je 2% za poljoprivredu u Republičkom fondu. Znači, to je malo. Mi iz opštine smo izdvali dosta. Prošle godine smo imali 50 miliona. Nažalost, ove godine smo morali malo da smanjimo jer su nam smanjili jedno 300 miliona iz Republike. Subvencije opštinama, opštini Pirot. Ali, što se tiče sela, znači, to je jedini način da vratimo, da napravimo farme na Staroj planini. Ponovo ponavljam, nekada je bilo 250 do 300 hiljada ovaca. Sad ni jedan bulju gore nema, verujte meni. Da vrti Bogu, gde je nekad bila mlekara gore, gde su ljudi na hiljade ovaca bilo, sad nema ništa, sad je pusto. A imamo onu lepotu gore, mora da mi iskoristimo. Mi ovo što se desilo na Jabaličko unište, i što se dešava na našoj strani, mi od toga opština priroda imamo ništa. Mi moramo da razvijemo Staru planinu ako želimo, ali imamo stvarno one idealne prirodne uslove da se bave ljudi turizmom, da se napravi skijaški centri, ali moramo da otvorimo ona sela, da otvorimo one pute, zato to radimo. Zato radimo i to prema gornjem visoku smo radili puteve i prema srednjem visoku smo radili puteve, da bi otvorili Staru planinu kad dođe čovjek da vidi šta, onu lepotu, on kad vidi jednom, a uplaši se kad se vraća nazad, on zaboravi šta je video. A stvarno, evo, garantujem da ovo na Balkanu nema lepše planine nego što mi imamo. Mislim, Matejić, dva minuta replika. Ja moram da kažem, evo, sam sebi negira kolega iz Socijalističke partije Srbije, on kaže, ja sam 24 godine odbornik, imam pristup u Beogradu. A kaže, država daje samo 2%, kada je bio Koštunica 5%. Znači, da nema nikakav uticaj tamo da daju više novca, odnosno sama politika koju vodi njegova partija nije ta politika koja razvija. Zašto? Pa mora da učini politika na vrhu i odavde sinhronizacija da se zna da ne dozvolimo da takvo bogatstvo, kao što kaže, propada gore, jer ako... Mi smanjimo budžetska sredstva, ne mogu da dođu novac. Ne slažem se s time da ne možemo da odvedemo ljude. Ja ću nam kažem, kolega jedan naš, diplomirani ekonomista, koji je bio 30 godina, jedan od rukovodilaca, izgubio posao, on se vratio jer čuva koze. I mogu da vam kažem da on sa tim kozama ima platu kao kad je bio direktor. Što znači, ako ima interesa, radit će. A moram da kažem sad nešto što nećemo moći. Zakon koji je donela Tadićeva vlast, gde su bili i socijalisti, je doneo da od 2017. Stranci mogu da kupuju srpsku zemlju. Apelujem na sve Piroćance da učine, da se taj zakon promeni, odnosno da nikad ne prodaju svoju zemlju, jer ako se prodaje zemlja, a politikom koju su vodile prethodne posle Koštunice, sve ove stranke koje su vodile, dovedeno je dotle da se zbog toga što nema interesa selo da radi, da naša zemlja postane vrlo jeftina. Vi na Staroj planini možete kupiti za 1000 evra jedan hektar. Znači, može da dođe neki stranac za recimo 10, 15, 20 miliona evra da kupi Pirotsku dolinu i veliki broj pašnjaka gore i da mi, Piroćanci, odavde koji smo tu i naši čukundedovi, da pored ovakve krasote zemlje, da mi ne možemo da budemo svoji na svome, nego će drugi da mogu da nas isteraju, jer to nije naša zemlja. Isteklo su dva minuta, samo... Zavoljavam se, izvinite. Gospodine Matejiću, vi tvrdite da u vremenu Vojislava Koštunice bilo najbolje. Ja tvrdim da u doma vreme, kada je bio predsednik vlade, najviše sredstva došlo iz inostranstva, a ne znam gde su otišli. Najviše para je Srbija dobila ta donacija sa zapada, ako hoćete. Kažite mi šta je u to vreme kad ste vi bili na vlasti Pirot urađeno. Samo mi to kažete šta je urađeno ovo napravljeno na kocka od metar, dva. To mi kažete i ja bit ću zadovoljan. A ja vam tvrdim da uopšte niste uradili ništa. Ja predlažem da date recimo jednu emisiju gde ću da donesem da sve navedem šta je sve urađeno. Veljko Krstić. Ništa, ipak ja moram da se bavim i naravno lokalnim temama. U ovom trenutku ono što je bitno za Demokratsku stranku je proces legalizacije bespravno izgrađenih objekata na teritoriji cele Srbije. Postupak je u toku. Ja mislim da, znači, lokalna vlast gde će to gurati u svakom slučaju, da se založimo da te dažbine, taj izdatak
za legalizaciju bespravno sagrađenih objekata bude najniži u Srbiji. Znači da Pirot kao grad bude pokrene tu inicijativu i da jednostavno bude najniža stavka u budžetu ljudi koji žive u Pirotu. Tako da mislim da je to je dobro i da to treba podržati, jer mi imamo na neki način, jako lokalna samouprava govori o tome da punjenje budžeta nije onako kako bi oni hteli, kako očekuju. Međutim, mi imamo u periodu unazad 10 godina uvođenja fiskalnih računa, fiskalnih kasa, da je punjenje budžeta bilo bolje nego ikada pre toga. Tako da zaista je infrastrukturni objekti koji su urađeni u Pirotu, oni su i delom posljedica toga, naravno i osmišljene politike, oni koji su bili na vlasti, ali naravno i posljedica toga da je priliv u budžetu bio dosta dobar. Uz projekte koji su odlazili iz Pirota ka Beogradu, koji su dobijali zeleno svetlo, učinilo je svoje da je Pirot postao na neki način grad sa perspektivom i kao zaista ponoviti još jednom mesto, šansa za možda dobro življenje u periodu koji je pred nama. Dobro, zaokružili smo ovu temu, idemo na sledeću, ali pre toga samo džingl da razvojimo. Parlamentarni izbori 2014. Parlamentarni izbori 2014. Nastavljamo dalje, dragi slušalci, dragi gledalci našeg portala. Ulazimo polako u četvrtu temu koja je dosta škakljiva i o kojoj se veoma često može komentariše. Da li stranke na lokalu imaju svoj integritet, slobodu da odlučuju o učešću u lokalnoj vlasti, u lokalnim koalicijama ili za sve moraju da pitaju Beograd? Vi možete govoriti principijalno, možete govoriti s primjerima kako želite. Vi ste broj jedan, prvi ste, da. Demokratska stranka Srbije je takva da ja ovde, pošto sam sada predsednik opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije, a isto sam i član glavnog odbora Demokratske stranke Srbije, imam pravo, imam veliku mogućnost da delujem samostalno. I ne samo ja, nego svaki predsednik opštinskog odbora Demokratske stranke širom Srbije ima pravo da deluje samostalno. To govori, na primjer, na glasanju kad imao tamo, ja sam od 5 predloga koje je dao neko tamo iz predsedništva, ja sam za 3 glasao protiv, niko mene nije udario ni po glavi, niti mi je ko rekao bilo šta. To je moje pravo da ja glasam kako hoću. Ovde kako radimo, takođe, ima dosta toga što mi možemo da samostalno uradimo i mi to radimo. Naprimer, od 384 redovna člana, sad ima jedno desetak su došla, stoje sa fakultetom. I mi ovde napravimo određene projekte koje smatramo da treba da budu za Pirot i pošaljemo našem ekonomskom centru u Demokratskoj stranci Srbije u Beogradu kod tog planiranja razvoja Srbije da obavezno to uđe kao deo plana i programa da i Pirot bude obuhvaćen. Čak tu je Dimitrovgrad kao okružni, Babušnica, Bela Palanka, gde sarađujemo, gde je malo slabije, onda se uskaču oni koji mogu. Znači, što se toga tiče, tu imamo dosta samostalnosti, čak nam neki prebacuju da imamo i suviše, da kažemo, taj demokratski pristup rešavanju problema u okviru stranke. I ako je to zadovoljno... Da, evo šta, recimo Koštunica je gore opozicija, a vi ste ovde zajedno sa opozicijom. Evo, pa, upravo sam to hteo da vam kažem. Pre, kod lokalnih izbora, mi smo doneli odluku sa Srpskom naprednom strankom, sa Novom Srbijom, sa Pokretom socijalista, da budemo izborna koalicija. Iako je na nivou gore bilo, ok, idemo sam, ja sam rekao ne, mi ovde ćemo da idemo, ovakva je situacija, niko meni nije rekao ne može da ideš tako. Znači, okay. Idemo dalje, gospodin Krstić, vi ste drugi. Kada je reč o ovome, osnovno je to da je Demokratska stranka uvijek bila jedan rudnik dobrih kadrova. Samim tim ne samo u Beogradu, nego naravno diljem Srbije. I sada kada je došlo do podela u Demokratskoj stranci, što treba u svakom slučaju reći, opet je ta stranka puna kvalitetnih ljudi koji mogu da ponesu poslove najrazličitijih profila. Interakcija između lokalnih odbora i vrha stranke je interaktivna i stalno je prisutna. Obrazložen predlog bilo koje vrste, u bilo koje vreme, nailazi i nailazio je, koliko ja znam, uvek na razumevanje vrha stranke. Znači, nije to crno ili belo u smislu da li odlučujete sami ili ne.
postoji jedna globalna politika koju zastupate kao član stranke ili kao opštinski odbor, a postoji i ono što živite i radite, a to je lokalni život. Lokalni život bolje poznaju oni koji su u lokalu, nego oni koji su tamo gore. Ali zato treba dati uvijek obrazložen predlog i stvari prolaze bez problema. Gospodine Pernatović, ja sam pre nego da vas najavim napisao ovde faktor stabilnosti. Vi ste to stalno isticali. Pa to je istina. Ne samo ovde, nego i na Republici Srpske partije Srbije uvijek bila faktor stabilnosti i bit će. Ne vidim razloga tako da ne bude. Da vam kažem, mi Srpska partija Srbije što će ove teme. Opštinski odbor donosi sve moguće odluke. Znači imamo izvršni i opštinski odbor. Kod nas niko nije slobodan strelac, svako ima pravo, a kad se donese, organ kad donese odluku, to mora se poštiti. Mi nikada nismo, znači naša odluka opštinskog odbora nikada nije osporena što se tiče glavnog odbora i izvršnog odbora glavnog Socijalističke partije Srbije. Uvijek su nas podržali, dali saglasnost na bilo koju odluku da donesemo, jer smatraju da mi bolje poznajemo situaciju kao što je gospodin Krstić rekao ovdje na lokalu i bolje znamo prilike i ono što se dešava u Pirotu i šta je potrebno u Pirotu. Znači, mi imamo potpuno samostalnost što se toga tiče do određene granice. Ali za svaku odluku mora tražimo saglasnost. Mi smo politička partija, ozbiljna, sa ozbiljnim namerama u ovom društvu, postojimo dugo godina i mislim da tako i treba da bude. Ne može li da svaki, u političkoj partiji Srbije ne može da bude svaki slobodan strelac. To ne postoji, nije, onda to partija ne postoji. Znači, politička partija je organizovana grupa ljudi koji se bori da stvori svoje interese, ali normalno sprovodeći program partije. Znači, ali ponovno ponavljam, nikada nismo dobili nešto iz centrale partije koje su bilo suprotno ovima, od odluke opštine. Ne, to nikada nismo dobili. Dakle, nama na procenu, mi snosimo odgovornost i da sada nikada nismo pogrešili. Evo vi, gospodin Krstić, ste u vlasti ovde u Pirotu, a gore na republičkom nivou niste. Je to primjer? Pa mi smo i ovde u vlasti, gore na republičkom nivou smo sada sa SNS-om, ali to mora da funkcioniše, mi živimo ovde u Pirotu. Ja ponovo kažem, mi se nikad, Socijalistička partija Srbije ne želi niko da kritikuje. Nemamo namere to da radimo. Mi pričamo ono što smo radili i što želimo da uradimo. I to nam je program i cilj. A samo ponovo i zamolim sve one koji učestvuju u vlasti, bilo sad, bilo posle ovih izbora, da se potrudimo da svaki pomalo donese nešto u ovom gradu. Svako pomalo da se vidi jedan rezultat naš. On malo prekaže za... Ja nisam ni znao, znao sam za jednog poslanika, za drugu nisam ni znao da postoje. Da nisam počitao u novinama one 12.000 eura, kaže, za putke troškove. Tako sam znao za njih da postoje. Gospodine Mateviću, replika vi, malo ste prozvani, ne znam, gledali ste u ovaj papir. Nešto s ovoga tiče, ko kako ima, to je sad lokalna stvar, ko kako ima odnos u centralu i to što s toga tiče mene tu ipak manje interesuje. Mene interesuje samo Pirot, šta je to što se radi sa Pirotom. Ako su već toliko godina, znači zadnje 8 godina u vlasti, i da je otišlo 10.000 ljudi iz Pirota, ne možemo da pričamo nikako kako Pirot je postao raj za življenje. Nije tačno, ne bi otišlo tih 10.000 ljudi iz Pirota da je ovde, da su stranke... Recite podatak, samo odakle imate podatak. Molim vas, samo podatak odakle je. Sa interneta znam da je Pirotski region izgubio, a to znači Dimitrovgrad, Bela Palanka, Babušnica, da je nestalo više nego cela Babušnica, više nego ceo Dimitrovgrad. Slušaj nas ljudi, da budemo precizni. Tako je, na internetu, a pogledajte, a Pirot je tu najveći deo. U Pirotu je mnogo više otišlo ljudi nego sve ti ovaj zajedničko opštine. To vam kažem, i to od kako je... u zadnjih, da kažem, kako je sišao sa vlasti Koštunica, možete da proveriti da vidite. Znači, to govori da nije, a ja bih pozvao građane Pirota, ako već završavamo to. Ne, samo vi pričate, imate... Ja bih pozvao građane Pirota da jednostavno se podsete... Imamo još jednu temu. Dobro, da se podsete da u vreme Koštunice ne vlade, da je mleko otkupljivano sa 0,4 evra po litru i plus je bila premija. To možete da proverite. Da je plata, znači, bila 120 evra veća nego što je sada. Da je potrošačka korpa bila 22.000, sad je 66.000. Da je litar nafte, benzina bio ispod evra, sad je daleko iznad evra. To je sve ova vlast u zadnjih 8 godina uradila. Znači, uništila je. A ono što je najgore, izgubili smo 1,5 milijardu evra primjenom SSP-a, što znači, dozvoljeno je da se uvoze mnogi proizvodi bez plaćanja carina. Time smo ogolili našu privredu,
Evo sad je dozvoljen uvoz poljoprivrednih proizvoda, ogolili smo sada poljoprivredu, znači ne može da se naplaćuje carina, ne štitimo poljoprivredu. To je ciljano, ono što sam malo pre rekao, od 2017. bit će dozvoljeno kupovina srpskog zemljišta od strane stranaca. A podsjetit ću vas da je Mađarska zabranila zakonom da ne sme niko, ako nije Mađar sa njegovim državljanstvom, da kupi mađarsku zemlju. Jedan pedalj ne može kupiti. Češka je posle 12 godina ulaska u Evropsku uniju tek može neko da kupi. A mi razgovaramo za ulazak u Evropsku uniju i nama može sada da dođe bilo koji da kupi našu zemlju. To je katastrofa Srbije. Isteklo se 2 minuta, ali daću sebi slobodu, samo jedno pitanje da vam postavim, da nemojte se ljutiti. Vi ste privrednik u Tigru. Da, u zadnjih 9 meseci. Tigar je orijentisan na izvoz. Da. U Evropsku uniju. Da. A Koštunica je protiv Evropske unije. Nije protiv. Tu je stvar. Evo, pogledajte sada reklame za izbore, samo dozvolite. Najmanje se pojavljuje Demokratska stranka Srbije. Zašto? Mi nemamo novaca da plaćamo. Dobro. Ja se pitam odakle svima njima pare da bacaju toliko para. Ali to ne, je ne, sad... odgovorite mi ovo konkretno. Evo, nije, ko kaže da vam je. A Koštunica je bio prvi za ulazak u Evropsku uniju. Da. Ali zašto je se stonilo? Zato što je Evropska unija promenila svoje ponašanje. Ako vidite, evo sada gledate šta se dešava s Ukrajinom. Dobro, imat ćemo vremena i o tome da pričamo. Da, zaista ne treba pričati o tome da je Koštunica nije za ulazak. Koštunica i DSS je protiv ulazka u Evropsku uniju. Da, a nije protiv Evropsku uniju. Gospodin Krstić, počeli ste svoje 2 minute. Nova tema ili... Ne, replika. Još vi i gospodin Panajotović. Pa i... Ovako. Malo ste se iznervirali. A ne, nešto malo. Nemaš potrebe. A vi ste privrednik, evo, možete da se naslonite. Vi ste privrednik. Gospodin Panajotović je čist političar. Dobra je situacija da smo tu privrednici i da naravno budemo okrenuti ka nečemu što se zove privreda. I zaista kada je rečeno da Pirot nije mesto dobrog življenja, ja ne kažem da je Pirot mesto dobrog življenja, međutim na putu je da postane mesto dobrog življenja. Samim tim što ima jednu tako jaku privrednu granu kao što je gumarska industrija i kada ima preduzeće, kompaniju u tekstilu koja je jedina opstala na prostorima ex-Jugoslavije i koja je uspešno i danas funkcioniše. Tako da ja moram da budem optimista u tom smislu i bit ću optimista. I Demokratska stranka kao takva naravno da će se zalagati za svaki projekat koji podrazumeva otvaranje novih radnih mesta i čuvanje radnih mesta. Ja imam dobru saradnju sa prethodnim rukovodstvom Tigra u smislu saradnje 1. maja i Tigra koja je godinama unazad nije bila dobra. Postojao je neki rivalitet između te dve kompanije. Mi smo u jednom trenutku, zahvaljujući tome što je Demokratska stranka bila na neki način motor u periodu od 8 godine koalicije koja je bila na vlasti, da dolazak Božidara Đelića u Pirot je podrazumevao ne samo razgovor o tome šta je potrebno meni kao direktoru iz Demokratske stranke u 1. nego je bio, sastanci su bili i sa generalnim direktorom u to vreme Tigra Draganom Nikolićem i gledali smo kome je nešto važnije u tom trenutku. Pa sam ja u jednom trenutku rekao, eto dajte sada Tigru, a ne 1. maju. Nije 1. maju posle izbora, to je bilo u vreme kampanje kao što je i sada. Tako da svaka priča koja nema osnovu, povećanje broja zaposlenih u Srbiji, nema nikakvog smisla. A to će se samo desiti onako kako se radi, na neki način Pirot jeste obrazac za to, jer otvaraju se mnogo, mnogo ova vlast u Pirotu u kojoj učestvuje i Demokratska stranka je otvorila mnoge teme i te teme su u realizaciji, one su u dinamici. Govorili su o Staroj planini, govori se o privredi, govori se o ugroženici školstva. Školstvo je jedna od tema kojom treba da se pozabavi lokalna samouprava. Tako da, peta tema je, može to da obuhvati. Ja da vam kažem, meni je drago da čujem od kolegu da Koštunica nije protiv Evropske unije. Iz posljednjih razloga je moj predsjednik partije Ivica Dačić potpisao pri ugovor o pristupu Srbije fondovima Evropske unije i drago mi je da to tako. Drago mi je da to, jer nama je cilj da Evropa dođe u Srbiju, dođe u Pirot, a ne da Pirot ide u Evropu. To je cilj Socijalističke partije Srbije, a i moj lično. Meni je drago da smo uspeli da stvorimo novu liberalizaciju, znači da uzmemo da naš građanin kad pođe u stranstvo više ne treba traži vize.
nazivu iznad liberalizacije. Da. To je naš, moj lično zasluge mog predsjednika partije Ivice Dačića. I drago mi je da smo imali predsjednika vlade koji je uspeo da usmeri Srbiju ka EU. Mislim da je to budućnost istok, ne treba zaboraviti Ruse, nikako ne treba zaboraviti njih, ne treba zaboraviti EU. Ogromno broj pristupnih fondova biće nama sad, posle ovog potpisivanja ovog sporazuma, biti dostupni nama. Ali moramo imati prag. Ja sam, znate, član sam Euroregiona Evrope, Skupština Evrope, znam koji će sredstva doći u Srbiju i za Zapadni Balkan, samo moramo imati projekte s kim ćemo konkurisati, a ti projekti bit će raspisani verovatno za mjesec do dva dana. Znači, moramo voditi račun o tome, ja sam to upozoravao sve opštine ovdje i naši iz bugarske strane, da ako nemamo projekta, ne možemo raditi dalje. Znači, nama je cilj da Pirot, ponovno ponavljam, da Pirot, Piroćanci, svi građani, da li živi u gradu, živi na selu, da bolje živi. Moramo im stvoriti to, to je naša obaveza, zbog toga i glasaju za nas. Moramo omogućiti ljudima da rade, moramo naći nova radna mjesta, ali ne možemo mi lokalno se upraviti, nemamo sredstva, nemamo para. E, to je zadatak i narodnih poslanika, i Vlade Republike Srbije, naročito Ministarstva financije i privrede, da stvaraju uslove da narod bolje živi. Dobro, time smo završili četvrtu temu, idemo na petu. Gospodine, broj dva, Veljko je sada prvi. Ukoliko ovo je, u stvari, da zaokružimo sve ovo o čemu ste pričali, ukoliko vaša stranka bude učestvovala u vlasti na republičkom nivou, koji su vaši prioriteti kada bi pitaju dalje razvoj opštine Pirot? Mi smo o svemu tome govorili, sad ćemo zaokružiti i naravno pokušati da dodirnemo i visoku politiku, odnosno da li je moguće da to prođe gore? Učestvuje se na izborima da se pobedi. Demokratska stranka je sebe deklarisala kao klasičnu opozicijnu stranku koja ne planira da bude u koaliciji sa SNS-om u eventualnoj vladi koja će se formirati posle izbora. Tako da je naš cilj pobeda na izborima. Međutim, nezavisno od toga da li ćemo pobediti ili ne na izborima, mi se pripremamo i za taj opozicijni rad sutra. Jer velika je obaveza biti i u opoziciji. Opoziciji, jer onda u velikoj meri si primoran da kontrolišeš vlast, iako su mehanizmi kontrole vrlo, vrlo teško i nisu baš najpristupačniji. Ako se desi da koalicija demokratske stranke pobedi na izborima i bude u prilici da formira vlast, postoje naravno prioriteti na nivou republike koji će se poštovati i za koje će se stranka zalagati, koja će u vladi koja se bude iza toga formirala pokušati da sprovede u najkraćem mogućem roku, koliko, kao što svi ostali strana kaže, koliko sutra. Ja sam siguran da to ne može sutra, ali može u jednoj dinamici i dobro organizovanoj koaliciji da sve to može da se stavi na noge. Jedan od prioriteta koji bi bio, to je ulaganje 600 miliona evra u 20 regionalnih privrednih centara, o čemu sam pričao na početku našeg razgovora, onda uvođenje besplatne primarne zdravstvene zaštite, onda posebna briga o onim ljudima koji su iza 70 godina starosti, a žive sami i nemaju nikakva primanja, nekakva socijalna pomoć ili socijalna penzija koja bi se njima omogućila da te staračke dane provode ipak na pristojan i ljudski način. Velika borba i veliko zalaganje demokratske stranke biće na tome da se žene uključe što je moguće više u sve tokove privrednog, političkog, kulturnog i svakog drugog života u Srbiji, jer žene su zaista zapostavljene u mnogo čemu. Taj proces je trenutno u dobrom smeru ide, međutim vidjet ćemo šta će od toga biti. Toliko, nastavit ćete kasnije, gospodin Panajotović. Aha. Okrećemo ovaj mikrofon. Dobro je. Pa znate šta, posle izbora mnogi ćemo mi iznenaditi, kao što smo znali na zadnjim izborima. Socijalistička partija Srbije je prošli put dobijala 8-9%, pa smo išli 15%. Verovatno i sada nam daju 12, 13, 15, ali iznenadit će se mnogi ljudi rezultatom Socijalističke partije Srbije, stvarno bi to zaslužili. Šta bi uradili, sad kad pričamo ovo, meni interesuje Pirot rat. O tome? To je broj jedan. Ja sam Piroćanac, ja sam rođen u Cerovi, ja sam Piroćanac i tu živim i tu radim. I meni je cilj da ne samo ja, nego i moji prijatelji, svi ostali građani opštine Pirot bolje žive. Malo pre sam govorio, nama je cilj i moto kampanje je plata. Znači, svako ima pravo da radi, svako ima, ako dobiju i plate, znači mora ga uposlimo čovjeka.
Moram da nađemo posao za svakog Piroćanca koji želi da radi. A ima ih ljudi, stvarno ih ima puno. Svakog dana dolaze kod mene traže posao. Nažalost, tako, nažalost. A ruke su mi se više i više vezane. Jedna politika jedne države ne može da bude ta. Da se poveća porez, da se smanje plati za branje zapošljavanje. To, tu ne želim učestvovati u tome. Znači, nama je cilj da otvaramo nova radna mesta, da ljudima koji žive na selu i koji žele da se vrate na selu, da im omogućimo da pristojno žive. Jer običan seljak traži samo voliko. On traži da ima prodavnicu, da ima autobus, da ima lekara, da mu dolazi stalno, da ima put, da možda dođu njegovi do njega i da dođe do grada do lekara isto. A mi moramo da učinimo tim ljudima to. Evo, to i činimo. Pa evo da vam kažem, gore u srednjem visoku 40-50 godine su ih lagali. Prvi put su videli asfalt po nekim. Ovi kažu ovde što gore? Pa zato što vi imate pre 30 godina, oni nisu imali. Pa i ti ljudi zaslužuju da žive gore. I oni imaju decu. I ta deca bi trebali da idu gore kod njih, da ih posećuju, da im unesu lekove. Da lekar lakše dođe. Znači moramo voditi računa od teritorijalnog razvoja opštine Pirot. Ne samo jedan centar, u centru grada da bude sve, nego komplet ovih 72 sela. Nažalost, pretežno staračke, ali moramo i to raditi. Normalno i ovim mladim ljudima koji završavaju škole, omogućiti im da završimo 37 lekara na birovu sad. Ima ekonomisti i pravnike koji hoće. Te mlade ljude ne treba lagati. Nikad ne lažemo mlade. Mi iz Socijalističke partije ne lažemo nikom. Ne obećavamo, ali završavamo. Evo samo još jednu rečenicu. Neki nude će da naprave vodovod sam po neka sela gore. Neki, ovi što šetaju po ulici, kaže, zaposlit ćemo vas. Pa gde? Gde? Znači, nema razloga da se lažemo, ljudi. Situacija u kojoj živimo je takva. Moramo da stvorimo uslovi, ali trenutno će poslije sutra neko. Pa to je laž. Ja ne volim da me niko laže, ne volim da nikog da lažem. Sve što sam rekao do sada, sve sam bio iskren. Uvek sam pomogao ljudima koliko mogu. Imaćete 2 minuta za repliku, gospodin Matejić, izvolite. Što se tiče Demokratske stranke Srbije, ja ću da se opet da podsetim. Da, kada je bila na vlasti, nije bilo budžetskog deficita, a sad je budžetski deficit 182 milijarde dinara. 182 milijarde dinara je budžetski deficit za ovu godinu. Šta će Demokratska stranka Srbije kad uđe u vlast? Nažalost, ne možemo budemo sami, ali kad uđemo. Što se tiče Pirota, povećat ćemo ulaganje u poljoprivredu. Znači, odmah od 2% ide budžet, 5% budžeta ide za poljoprivredu. Tu će biti posebno sagledavano stočarstvo u Pirotu. Znači, ako je ranije moglo da bude 0,40 evra litar otkupni cena mleka i da bude stabilno, moramo da napravimo zadruge. Da bi seljak imao sigurnost u radu. Sa tim, kada se otkupi to mleko, projektovaće se prerađevački kapaciteti. Znači, tu će, mi imamo jedno zlato koje ljudi ne znaju, a to je mlekarska škola. Mlekarska škola u bivšoj Jugoslaviji je bila jedna jedina, pa su pri kraju, pre raspada Jugoslavije, Slovenci iskopirali našu mlekarsku školu, bili su tu godinu dana, proučavali kako radi i napravili su u Sloveniji takvu mlekarsku školu. Tu kod mlekarske škole može da se napravi sada i viša, odnosno visoka škola, da bismo mi kao Pirot bili prepoznatljivi. Ako može Švajcarska da bude po sviru, zašto ne može Pirot da bude? Znači, što se tiče poljoprivrede, znači ulaganje u poljoprivrede. Zabranit ćemo prodaju zemljišta strancima i ponovo podsećam, jedino je vlast pod Borisom Tadićem i normalno Dačićem dozvolila da od 2017. stranac može da kupi zemlju, našu zemlju. To, ako, kad budemo došli sada na vlasti, Demokratska stranka Srbije neće dozvoliti. Ne sme srpska zemlja da se prodaje strancima, jer to je ograničen resurs. Mi nemamo drugu zemlju, to je ta. Kad jedan put prodaš, više nemaš. Vojvodina se prodaje Emiratima, to ne znate. Gospodine Krstiću, izvolite. Znate kako, danas u Srbiji su zaista pre svega potrebni plani ljudi. Potrebni su planovi koji će se realizovati, a za to su potrebni stručni i kvalitetni ljudi. Demokratska stranka iza sebe ima zaista dosta projekata koji su realizovani u Vojvodini i u centralnoj Srbiji, međutim, takvih projekata u najvećoj meri nema na jugu i istoku Srbije. Tako da Demokratska stranka
će se zalagati i za da takva vrsta projekata poput nekakvih primjera, nekakvih paketa koji će omogućiti ljudima koji zapošljavaju do 20 ljudi da budu dobiju nekakve subvencije koje će biti praćene i koje će biti strogo namjenski iskorištene. Drugo, velika briga mora da se povede o ženama koje porodiljama koje, kojima se može omogućiti da u periodu od 3 godine dok dete ne stasa, da 4 sata rada u neku radnu organizaciju koja je pre toga radio, da se to prizna kao 8 sati. To su mere koje zaista mogu da utiču na atmosferu i porodici o kojoj stalno pričamo i s koje sve potiče da bude dobro. A o subvencijama za poljoprivredu ne treba ponavljati ponovo, to se svi tu zalažu i ja se zalažem i zalažem se za onog poslednjeg seljaka, a naravno i da infrastruktura njemu omogući da ne gazi po blatu, nego da zaista ono o čemu je Panatović pričao da to treba ispoštovati. U pravom smislu reći i boriti se za to. Mislim da vezano o čemu je gospodin pričao, Matić, je vezano za prodaju poljoprivrednog zemljišta. Zaista to treba zaustaviti u ovom trenutku i ne prodaviti zemljište. Ne po ugledu na one koji su to uradili sada, da li u Mađarskoj, Poljskoj ili Češkoj, nekoliko godina posle ulaska u Evropsku uniju, nego zbog toga što mi ne znamo kako ćemo i šta ćemo sa zemljom. Jer je zemlja nešto što je jedno od najvećih blaga Srbije kao zemlje. Mogu da kažem to pre svega za Vojvodinu, koja možda nekada se govorilo da može da hrani pola Evrope. Tako da, znači, je to da. Nešto... Vaše vreme za repliku isteklo, broj 3. Gospodine Parlatović, vi... Mi smo broj 2, ne mogu. Dobro. Broj 2. Ne, vi ste sad ovde na broj 2. To ćete na kraju da kažu. Evo, da čujemo repliku. Pa znate šta, ja... To će, ovo je tema takva da svi što smo rekli, rekli smo ono što mislimo. Ali dajte kako mi ćemo se zalagati, ja ponovo kažem, za socijalnu pravdu. To je poenta, to je program Socijalističke partije Srbije. Za pravo radnika i seljaka. Znači, ovaj zakon o radu nije prošao za Socijalističke partije Srbije. I uvijek ćemo se konsultovati sa sindikatima i sa socijalnim kategorijama ljudi da vidimo da li je to dobro ili nije dobro. Znači, prvi ćemo se da se poboljša školstvo, da svako dete može ima pravo da se školuje, jer mi stvarno ovdje u Pirotu imamo izuzetno pametno djecu. Kad sam malo pre rekao da smo uspjeli da preko Ministarstva prosvjeta otvorimo odelenje ekonomskog fakulteta u Pirotu, koji bi sad treba da živi jedno odelenje ovdje kod nas, i kad sam rekao da smo zainteresani da otvorimo poljoprivredni fakultet, da nastavna baza bude Bele Vode na Staroj planini, to bi bilo idealno. Da naša deca ne idu u Niš, Beograd, Novi Sad, da daju po 230 eura samo na stanovanje, nego da se školu ovde i da svako dete ima ravnopravno, znači da bude ravnopravno sa onom i ko ima para i oni koji manje ima para, da može se školu, da to zaslužuju. Što se tiče zdravstva, da svaki naš građanin, bilo na selu ili u gradu, ima i primarnu zdravstvenu zaštitu. Mi se to trudimo preko doma zdravlja, to radimo i mislim da radimo dobro. I ovo što smo uposlili 20 lekara ovih sa biroa na godinu dana, radit ćemo i to i dalje. Jer smatramo to dobra stvar, ne samo za zdravstvenu zaštitu ovih naših stranika, nego te ljude, mlade ljude koji završavaju fakultete sa odličnim ocenama i kad za 10 godina, ako se ne započne, će zaboraviti sve što radi. Cilj nam je znači, da smanjimo zaposlenost i da uposlimo mlade ljude ovdje u Pirotu. E to je ono, znači ponovo kažem, pravo na rad, pravo na platu ima svako. Znači, nevezano za broj godina. Da li ima onda 18, 19 ili 50, 55, znači radi ovo. Veki je do 67 godina, nažalost sada, bio je manji, ali tako će biti do 67 godina. Znači, nama je cilj, ponovo ponavljam, i program Socijalističke partije Srbije, da se borimo za radnička prava, za prava seljaka i svih iz poštene inteligencije, jer to su članovi Socijalističke partije Srbije. I drago mi je da sam za zadnjih godinu i pol dana učlanjen kod nas preko 2000 članova. To je veliki, to je potencijal mladih ljudi u Socijalističkoj partiji Srbije. Gospodin Matijević, replika vaša poslednja. Ne slažem se to da zakon o radu je sprečila Socijalistička partija Srbije. To je pre svega trik u oči izbora da bi se zaustavilo. Vidjet ćete posle ovoga, ako bude ista vlada, to će da prođe kao ništa. Nisam siguran. Sad ja pričam. Prema tome, to ne verujem da je to zbog toga. Druga stvar, kad pričamo mi moramo. Da sam ja 8 godina ili 24 godina na vlasti, pa ja ne bih rekao mi moramo, nego uradio sam to i to i ne bi toliko ljudi otišlo, ima toliko na lokalu. Znači,
zna se tačno šta se radi. Ja sam otišao, evo, reći ću vam samo stvar principa. 94. sam otišao iz Tigra. Nešto sam bio, imao neke svoje lutke. Nisam se slagao sa poslovnom politikom koja je tada rađena. Ja kažem, ne treba tako da se radi. Kažem, ne. Ok, doviđenje, ljudi, odoh ja. A sam još tada rekao da to ne valja uništiti Tigra ako se tako radi. Nažalost, to se dogodilo sa Tigra. Prema tome, sada su me vratili, dogod može da se radi, radit ću. Kad vidim da ne mogu da dam svoj doprinos, ja ću da odem. I to je ono, mi moramo da postavimo da šta mi možemo da damo našoj domovini, šta mi možemo da radimo za Pirot, šta možemo da radimo za Srbiju. Prvo to, a ne da kažemo šta sam ja dobio od Pirota, šta sam dobio od Srbije. Znači ja polazim od toga, dajmo ljudi da učinimo za Pirot, kad učinimo za Pirot, da naša deca ne idu za da traže posao po Beograd, da naša deca ne lutaju, ok, neki će da idu i treba da se ide. Ima, znači, od sve te dece, ali da to bude lični izbor, ok, ja se ne slažem od u Pirotu ili neću, hoću malo da vidim sveta, potražit ću posao napolje, a ne da mene ekonomija tera da moram da odem. Ovo sada što se dešava u Pirotu i u Srbiji, ekonomija me tera da odem van Pirota, a ne što ja hoću. Prema tome, Demokratska stranka Srbije će da učini to što sam ja pričao sada. Znači, povećat će ulaganje u poljoprivredu, zabranit će prodaju zemljištu strancima, usvojit ćemo podsticajnu poresku politiku, daćemo podsticaje domaćim privrednicima, izjednačimo i sa strancima. Ne stranac može da dobije 10.000, ne. I našeg čoveka. Isteklo je vreme. Daću vam još minut za kraj. To je ono poruka, razlog zbog čega se glasa za vas. Pa ćemo krenuti ovako, 1, 2, 3, vi ste prvi. Dakle, ali molim vas, u jednom minutu poručite vašim potencijalnim biračima zbog čega... Znači, Demokratska stranka Srbije bit će pod rednim brojem 3. Pozivam Pirovićance da glasaju za sebe, da zaokruže broj 3. Jer, neke samo podsete kad je bio Koštunica predsednik vlade, da se mnogo bolje živelo, opet ću da podsetim da je plata bila viša za 120 evra, penzija za 100 evra, da je budžet bio bez deficita, sad ima 182 milijarde deficita, da je bila nezaposlenost samo 12%, a sada je 30%, da je se vodila državna politika u interesu Srbije, a ne protiv interesa Srbije, sada je bitno što kaže Brisel i Vašington, a ne što kaže Beograd, da je gubitak izvršen zbog primene SSP-a 1,5 milijardu evra od kako se radi, i večeras u Medija centru u 18 časova večeras u 6 pirotski rečeno ima dolaze dva naša predstavnika koji su poslanici u Skupštini Srbije, imaju javnu tribinu, pozivamo u Pirotu, Medija centru u 18 časova, evo i vas kao medijsku kuću pozivamo da budete prisutni i sagovornike da dođu, da će baš da se iskaže zašto Srbija, a ne Evropska unija, gde će da ljudi mogu i da postavaju pitanje šta je to što... To je bila vaša poruka. Da. Broj 3, ili tako. Gospodine Krstiću, vaša poruka. Podsjećam ovako. Naš slogan demokratija na starom adresi nije neki jednokratni predizborni slogan. Radi se da je danas Demokratska stranka ponovo centar okupljanja demokratske Srbije. Svih onih koji su već decenijama bore da Srbija bude uređena, pravedna, demokratska, evropska država. Svi oni danas u DS-u ponovo vide jednu snagu koja može da se suprostavi jednoumlju i gušenju demokratije koja je na vidiku. Jedinu snagu koja može to da izvede Srbiju iz krize je DS, Demokratska stranka. Poruka glasačima. Glasajte za listu pod rednim brojem 8. Glasajte za slogan demokratija na staroj adresi. Glasajući za demokratiju na staroj adresi, glasate i za republičku proevropsku vladu, glasate i za lokalnu demokratsku stranku, za ljude koji u njoj rade, glasate i za mene koji u ovom trenutku branim interese Demokratske stranke na ovom skupu. Hvala lepo. Gospodine Panajotoviću, samo još vi imate minut. Pa mi jesmo Socijalistička partija, ali smo i demokratska. Mislim, u nas je demokratija. Znači, svaki građan opštine Pirot, pa i šire ima pravo da glasa s kojim hoće. Znači, ja ne pozivam da glasu za nas, neka glasu za sebe. Ako glasu za sebe, oni će glasu za nas.
jedina opcija koja je levorientista smo mi, jedina opcija koja zastupa radnički interes smo mi, jedina opcija koja se bori za probleme sela ide za počinju u smo mi, znači broj 2 Ivica Dačić. Dragi gospodo, hvala najpo. Prvo, bili ste veoma korektni, sve je proteklo baš na jednom izuzetnom nivou, nama je drago što je tako. Pratili smo i neke druge rasprave i razgovore, sve to zvučalo drugačije, jedan akademski nivo i mi ćemo nastaviti da se u ovom radiju na takav način i dalje razgovara. Hvala najpo, želim vam uspeh, naravno, želim vam svako dobro, hvala što ste učestvovali u ovim razgovorima, u suočavanju, tamo 13. će ovde biti poslanički kandidati. Hvala i svako dobro. Zovem vas 16. na slavimo pobedu u Sluškoj platu.